Bez obzira koliko se pričalo da mi našom kulturom i našom pojavom, našom nacijom, državom imponujemo svetu, malo je tih tačaka po kojima nas svet poznaje i prepoznaje. Ta topografska mapa bi bila prilično siromašna za nekakvu svoju vrstnu toponimiju, pogotovo u kulturnom smislu. Bitek je jedna od tih tačaka koje su istovremeno bile i svetsko i srpsko, odnosno beogradsko dešavanje u smislu kulturne, odnosno pozorišne produkcije. Vladimir Stamenković je u stvari uspeo da napravi hronologiju ne samo Bitefa kao kulturne manifestacije, kao pozorišnog festivala, nego kroniku Bitefa kao eksperimenta, kao proširenja pozorišne poetike i svega onoga što pozorište u savremenom svetu jeste i treba da znači. Pozorišni kritičar Vladimir Stamenković načinio je estetičku istoriju Bitefa za period od 1967. do 2006. godine. Ovaj hvale vredan poduhvat dobio na značaju kada se kaže da je hroničar povest o Bitefu napisao lično svedočeći i promišljajući predstave ovog najznačajnijeg pozorišnog festivala u našoj zemlji, bez obzira na to što je ono umeđu vremenu menjala ime i veličinu teritorije. Prateći predstave Bitefa 40 godina, pišući o njima za nekad prestižan nedeljnik NIN, Vladimir Stamenković i sam je doprinosio ugledu festivala, prepoznajući i podržavajući nove pozorišne tendencije, kako je glasila osnivačka formula Bitefa, da bi jugoslovenskoj javnosti protumačio kakve se promene dešavaju u svetskoj pozorišnoj umetnosti i time i naše teatarske stvaraoce uveo u područje novih preispitivanja na temu šta je pozorište danas. Tirka ovih kritika je pre svega sačuvan Bitef. Ako smo i snimali, ako ima odlomaka, to je manje precizno i dobro i istinito nego kada je obrađeno na ovaj intelektualni način sa jednim bogatim jezikom, sa jednim senzibilitetom. Tu nije samo racionalnost, nego imamo jednog kritičara koji ima i osjećanja, pa da ne izgleda uvek da je čovek baš tipičan čovek osjećanja, nego više racionalnosti, međutim u kritikama si je zaista zaista i čovek emocija koji sve kao što se umetnost mora čak i kada se ocenjuje, kad se ulazi kritičara moraš imati emociju da bi doživio pa posle možeš da analiziraš na osnovu svoga znanja. Otkud mi pre svega ovde u muzeju? Vi ste došli da nešto čujete i vidite, a ja sam došao sa svojom knjigom u muzej sa jednom diskretnom, da ne kažem podlom namerom. Običajan put umetničkog dela je da se pojavi u javnosti pa da bude primljeno od renomiranog dela te javnosti i onda da dođe u muzej. Ja sam iskoristio svoje dobre veze sa muzejem, da knjiga bude etablirana u muzeju, a sutra kad bude izašla na hladne ulice u tržišnu konkurenciju, to je već druga stvar, ona će izgubiti tu bitku u prvom delu svog kontakta s javnošću, ali sam siguran da u roku od kraćem nego što je knjiga čekala da bude izdata, da će se ipak ona pojaviti kao pobednik, da jednostavno neće biti na tržištu, kao što je nema ni ove prve knjige Kraljevstva eksperimenta. Još jednom vam hvala i živeli!